to je udarac na naš zdravstveni sistem koji zdravstveni sistem ne može ili jako teško može da izdrži. Da ne pričamo uopšte o ljudima koji su u Srbiji. I da, mislim da je bilo odgovorno da smo apelovali da ostanu. Mislim da je to bilo bezbednije za njih, ali smo istovremeno, kao što sam juče rekla, zemlja koja je najviše pomogla ljudima koji su ipak insistirali da se vrate, da se vrate. Sa čak 37 humanitarnih potpuno besplatnih letova. To ni jedna druga država, ni jedna druga vlada to nije uradila. Dakle, mislim da smo i tu postavili neke dodatne standarde. Izvinjavam se što ću vas prekinuti. Pozivam poslanike, vrlo je važno, da poštuju mere pod kojima održavamo zasedanje. Dakle, vratite maske na lica, morate ih u sali upotrebljavati, inače ću biti prinuđena da napravim pauzu, jer ovim se krše mere pod kojim držimo ovo zasedanje i mere, dakle, kriznog štaba naše države. Neću nastaviti sednicu, jer stvarno ugrožavate živote svih nas ovde. Na šta to liči da se većina poslanika pridržava svih mera, a neko daje sebi za slobodu da sedi u sali i da ne koristi ni masku, a ne govore, niti rukavice. Oni koji govore mogu, zato imamo ove zaštite, da bi se bolje čuli. Ali to traje određeno vreme. To što vas baš briga za vaše živote, vaše pravo. Ali vi ugrožavate sve ostale ovde. Maske stavite na lica i rukavice. Dobili ste ih na ulazu, niste hteli ni temperaturu da merite. Zbog tih poslanika je promenjen način merenja temperature. Teo ne, hteo vam se izmeri temperatura. Šta sada izvodite? Da. Odnosi se na poslanike koji sede u sali već dugo, ne koriste maske i ne koriste rukavice. To je ministar zdravlja. On zna, ne možete, o tome se ne diskutuje. O merama zaštite zdravlja i života ljudi se ne diskutuje. Maske i rukavice. Da, svi oni, ne treba ja pojedinačno govorim, pa svi vide u sali, svi mi skreću pažnju, šalju mi poruke, okreću se, potpredsednici mi skreću pažnju na to. Molim, o čemu se tu radi? Jer vam dobro, jer treba testove da vršimo ili šta, ne razumem po to ponašanje, detinjasto ponašanje. Da. Govorimo svim poslanicima koji ne koriste masku i rukavice. Koje je to pravo veće od prava svih nas da štitimo svoje živote i zdravlje ljudi? Ko je to pravo dozvolio pojedincima? Ko vam je to dao? Pa vi se onda kandidujte za Bundestag. Ja ne znam kakva je zdravstvena situacija u Saveznoj Republici Nemačkoj, ne bavim se time. To šta vi gledate, to je vaša stvar. Ja vam govorim o situaciji u našem parlamentu. Molim poslanike koji ne žele da se pridržavaju mera iz nekih svojih neverovatnih razloga da napuste ovo zasedanje. Zato što se ne slažu sa načinom organizacije rada ove sednice. To je besmisleno. Pitate zašto nismo ranije održali sednicu, zašto nismo ovo, zašto nismo ono. Prvi ste kojima je sve jedno. Baš vas briga. Za nas. Radite sa svojim životima šta želite. Sa životima zaposlenih u ovom parlamentu, sa životima kamermana, vaših ostalih kolega nećemo se igrati.
Dakle, došli ste danas da bi napravili incident i to je jedina politika koju imate. Stavite maske i rukavice i da nastavimo sednicu. Ja nisam spremna da diskutujem uopšte o merama vlade. Ja poštujem svoju državu, mogu da budem na vlasti, mogu da budem u opoziciji. Bilo je vanrednih stanja, poštovala sam i vanredno stanje koje je bilo raspisano ovaj 2003. godine, svaku meru slagala se ili ne, jednostavno poštujem ovu državu. Tako ćete postupiti i vi, bez obzira da li podržavate vladu ili ste u opoziciji. Pravila važe za sve, kao što zakoni u državi važe za sve kada se donesu. Jer ovo je država, ozbiljna država. Hvala što ste razumeli poruku. Da. Hvala. Možemo sada da nastavimo sa raspravom. Hvala. Hvala vam. I hvala vam svakako što ste reagovali. Mislim da je to jedina ispravna stvar. A ova monumentalna neodgovornost od strane nekih narodnih poslanika da ovako daju primer da nije potrebno nositi masku, zaštitnu opremu na zatvorenom prostoru, a narodni poslanik ste, je zaista, postoje neke ljudske tužne stvari. Dobro, da se vratim, ja sad izvinjavam se što sam malo duže pričala. Bilo je dosta tema za koje mislim da su važne. Jedna krajnje nekorektna stvar koju ste izneli, to je da smo vodili funkcionersku kampanju tokom ovog vanrednog stanja. Ponovo se vraćam na ono gde je Aleksandar Vučić kao predsednik Republike zamolio da se ne bavimo politikom tokom vanrednog stanja i tokom borbe protiv COVID-19. Rekao da neće odgovarati na optužbe, da tokom vanrednog stanja i borbe protiv koronavirusa nema drugih neprijatelja i političkih neistomišljenika, nego samo jednog neprijatelja, a to je COVID-19. I tokom dva meseca nikada, ali zaista nikada, evo ja molim bilo koga da nađe primer, nikada nije pomenuo ni jednog političkog protivnika, ni po imenu, ni po političkoj stranci, grupaci, savezu i tako dalje. Dakle, nikada. Ne znam kako ste zaslužili, kako ste zaključili da je vođena funkcionerska kampanja. Obilazio je neka žarišta, što mislim da je njegov posao kao predsednika Republike, da bude sa svojim građanima tamo gde je najteže i da je to jedina odgovorna stvar koju je mogao da uradi u tom trenutku, a nazivati to funkcionerskom kampanjom mislim da nije u redu. Dao je sve od sebe da nabavi zaštitnu opremu i da nabavi respiratore u situaciji kada je malo zemalja na svetu moglo da nabavi zaštitnu opremu i respiratore. Mi smo u tome, zahvaljujući njemu, njegovom političkom kredibilitetu, bili među najuspešnijim zemljama na svetu i mislim da bi ga kritikovali ponovo, kako god bilo, da nije išao, rekli bi da nije sa svojim građanima, da nije u svoje građane, da se sklonio, sakrio, da brine samo o sebi. Dakle, mislim da je najispravnija moguća odluka bila da ode i da poseti one sredine koje su bile najugroženije. Još jedna velika stvar, izuzetno važna tema, vi ste pokrenuli i hvala vam na tome.
to je, kako ste vi nazvali, zloupotreba međunarodne solidarnosti. Mislim da Republika Srbija ni u jednom trenutku nije ni na koji način zloupotrebila međunarodne donacije. Mislim da smo se svima zahvalili kako dolikuje, da smo građanima Republike Srbije tačno rekli ko nam je šta donirao, kada je donirao. Vidim da se mnogima nije svidelo način na koji smo mi, ni u zemlji, ni u inostranstvu, način na koji smo mi zahvalili Narodnoj Republici Kini na svemu onome što je učinila za Srbiju i za građane Srbije u ovome. Ja mislim da smo to uradili na pravi način. Ljudi su nam pomogli sa svim čime su mogli da nam pomognu. Poslali su nam i respiratore, donirali značajnu količinu respiratora, tretirali nas kao jedan od prioriteta kada smo kupovali respiratore novcem iz budžeta Republike Srbije, poslali značajnu količinu zaštitne opreme, poslali tim medicinskih stručnjaka na samom početku ove borbe koji su i danas u Srbiji, pokazali ljudsku solidarnost i mislim da su zaista zaslužili da im se zahvalimo na način na koji smo se zahvalili. Isto tako hvala i svima ostalima. I rekli smo, ja sam dočekala kargo avion pomoći koje je poslala Evropska unija, dočekali sam i avion koji je platila za transport, dakle za putovanje, platila Evropska unija. Mislim da smo se zahvalili kako priliči i Ruskoj federaciji, i Turskoj, i Mađarskoj, i Norveškoj, i svima ostalima, Sjedinjenim Američkim Državama, svima ostalima, i da smo takođe umeli da pokažemo našu solidarnost i u regionu i u čitavom svetu i u Evropskoj uniji, članicama Evropske unije, na način na koji Srbija to nije mogla da uradi do sada. E sada molim za malo pažnje kada pričamo o zloupotrebi ove cele situacije, ove krize, zloupotrebi u međunarodnim okvirima da bi dobili neke političke poene i da bi svoju zemlju optužili, a sebe izdvojili kao nekog koji je, jeli, veliki Evropejac. Ja ne znam koliko vas je upoznato sa pismom koje je Evropskoj uniji poslao Dragan Đilas. Dragan Đilas potpisan kao predsednik Stranke slobode i pravde i osnivač, ne među osnivačima, nego osnivač Saveza za Srbiju. Dakle, Dragan Đilas, osnivač Saveza za Srbiju i predsednik Stranke slobode i pravde, je iskoristio ovu krizu da pošalje pismo zvaničnicima Evropske unije, da se požali na svoju zemlju, da se požali na predsednika Aleksandra Vučića, da se požali na vladu Republike Srbije. I u maniru deteta koji se žali učiteljici, u maniru zaista jedne tužibabe, ali tužibabe, da njima otvori oči o tome šta se to u Srbiji dešava. Ja sam izdvojila iz zaista fascinantnog pisma, ja bih preporučila svima da pročitaju ovo pismo, izdvojila sam evo samo jedan paragraf, gde on kaže, ja ću sad prevesti, pismo je na engleskom, ali evo otprilike prevod, dakle ovako: Aleksandar Vučić, to se žali Dragan Đilas Evropskoj uniji i evropskim zvaničnicima, Aleksandar Vučić je najavio uvođenje
vanrednog stanja sa retorikom evropska solidarnost ne postoji. To je samo bajka na papiru. Pa da on tuži Aleksandra Vučića, pošto oni ne gledaju naše medije, nemaju ovde delegaciju Evropske unije u Srbiji, pa ne znaju šta se dešava u Srbiji, nego Dragan Đilas da im kaže šta je Aleksandar Vučić rekao prilikom uvođenja vanrednog stanja. A kaže Đilas, a posle toga, pošto je ovako najavio uvođenje vanrednog stanja, posle toga lično je dočekao tim medicinskih stručnjaka iz Narodne Republike Kine, molim vas, kako se zamislite vi sad, on je lično dočekao tim medicinskih stručnjaka koji su nam ljudi poslali da nama pomognu ovde. I ono što je meni najzabavnije u ovom pismu, lično ih je dočekao i pozdravio se sa svakim pojedinačno od njih pozdravom laktom. Zamislite vi šta on čovjek piše Evropskoj uniji. Pa ja mislim da oni ljudi ne veruju, a i to mogu vam reći da sam čula iz ličnih izvora, da su Evropljani tamo bili šokirani time kakvi snishodljivi bednici postoje na srpskoj političkoj sceni. Dakle, Aleksandar Vučić se sa svakim od njih lično pozdravio pozdravom sa laktom i onda poljubio kinesku zastavu kako bi izrazio zahvalnost za svu pomoć i podršku koju su poslali. Vi možete da verujete da se, kada pričamo o zloupotrebi situacije kako bi se u međunarodnoj areni pozicionirali valjda jedini faktor koji ne preza od toga da u istom tom pismu pljune i naše susede u Mađarskoj i naše partnere iz Narodne Republike Kine, da uradi šta god je potrebno da se uradi da bi se pozicionirali kao valjda jedina legitimna opcija koju ti Evropljani treba da dovedu na vlast, zato što koga briga za izbore, koga briga za narodnu volju, koga briga za demokratiju u Republici Srbiji, nego se vi se preporučite time što ćete da pljunete na svu pomoć i na svu podršku koju nam je neko poslao u najtežim vremenima. I to sve uradite iza leđa građana Republike Srbije i tajno, dok se mi ovde borimo za ljudske živote i svaki dan gubimo ljude u ovoj ovakvoj borbi. Kako je došlo do toga da virus uđe u staračke domove, i time ću završiti, pa biće prilike svakako da govorim još o nekim stvarima. Pa došlo je do toga što ljudi nisu poštovali preporuke vlade. Eto, tako je došlo. I to je tužan primer toga šta bi se desilo u Republici Srbiji da nismo imali ovako drastične mere. Tužan primer. A hoću takođe da vam kažem da se posebno ponosim što su ljudi koji su to radili i doveli direktno ljudske živote u opasnost, čim smo to saznali, prikupili sve informacije, da su odmah privedeni, lišeni slobode i da će im se za to suditi. I konačno da vam kažem, kažite mi, grešili smo tokom ove borbe. Svakako. I juče sam rekla, grešili smo. Tako je. I ja nisam došla u Skupštinu Republike Srbije i nisam došla da dam izveštaj svim građanima Republike Srbije zato što sam želela da kažem da smo bili bezgrešni, već zato što sam želela da kažem i da pokažem da smo se borili dan i noć, da smo dali sve od sebe i da smo u toj borbi bili uspešniji
od mnogih drugih. I kada smo videli grešku, odmah smo radili na tome da je ispravimo. Bezgrešni nismo bili, greši svako ko radi, ali ponovo najvažnije je dati sve od sebe, boriti se i mislim da smo to i ovaj put pokazali. Hvala.